da verska, nacionalna ili bilo koja druga pripadnost nije prepreka za uspešno poslovanje. Primjer su žene iz Vidanje kod Kline, koje se bave preradom svinjskog mesa. Interesantan je njihov početak i skladan odnos među njima. Ovo tim pre što Srpkinje ne govore albanski, a Albanke srpski. Mi smo pre 5-6 godina bili udruženje Indira. Bilo nas je 50-ak žena i iz toga smo radili smo ručne radove. Posle toga nam bila neka ideja da malo ekonomski ojačamo, jer su to većinom žene koje nigde nisu radile. Ideja nam je bila fabrika, svinjsko meso, prerada i da osvajamo tržište. To smo i uspeli. Taj projekat nevladina organizacija RTM je podržala, aplicirala, a Evropska unija finansirala. Uvek i svuda im kažem mnogo, mnogo, mnogo hvala njima. Mi smo sad žene koje su mnogo jače, koje znaju za nas i poručilo bi svim ženama da imaju jaku volju, dobru ideju i da će sigurno da uspu kao što smo i mi uspeli. U zadruzi je zaposleno ukupno 12 žena, po pola iz obe nacionalne zajednice. Imamo 12 štala, u njima su naše svinje. Te svinje koljemo tu, prerađujemo i prodajemo. Odmah smo, svi smo jači, finansijski smo jači, ali ovo nije samo za nas dobro, nego za celu opštinu Klinu. Ovde koljemo i i u Klinu i van Kline, pa čak iz Đakovice dolaze ovde gde mogu meso ili svinju da prodaju. Kupaca imaju tokom cele godine. Nekada ne mogu da stignu sve da ih zadovolje. Zato što mi radimo bio. Znači, ovo je jedinstvena fabrika i mi ćemo to tako i da ostanemo. Nemamo neko veliko tržište, ili ovo mesto treba bude malo skuplje, ovo je bio, a nemamo ni mogućnosti da osvajamo veliko tržište, pošto nam je kapacitet mali. Trenutno smo dobili projekat za sušaru mesto, da sušimo, i time smo već i povećali kapacitet i tržište. Međutim, još nam dosta hvala. Ja mislim da treba svi koji budu čuli, koji znaju za nas, da nam se obrate i bilo koja pomoć nama je dobro došla trenutno. Naprimer, evo, voda je najveći problem ovde u opštini Klini, Vidanje. Bez tehničke vode, mi imamo tehničku vodu, ali ne može fabrika da radi baš kao što bi radila bolje. Treba im još dosta toga kako bi bile uspešnije, a njihovi proizvodi prisutni na celom Kosovu. Potrebne su nam još stvari, velike opreme, mašine. Mi imamo meso koje ne upotrebljavamo 100% svinje. Zašto? Zato što nemamo mašinu za viršlu, nemamo za salamu, radimo čisto bio, znači kao kod kuće. Znači mi to puno imamo otpad od toga. I ne možemo sve da postignemo. Ali, opština Đakovica je tu, restorani svi su naši, svi kod nas kupuju, opština Klina restorani njih držimo, markete, ne možemo da stignemo. Držali smo prvo vreme, ali ne možemo, koliko oni imaju potražnju, mi ne možemo njima to trenutno da omogućimo. Zato se nam, nadam se, u budućnosti da ćemo mi to moći, jednu po jednu stvar, da idemo napred i da radimo bolje. Kako bi im pomogla, vlada Kosova im je nedavno donirala sušaru u vrednosti od 1500 eura. A upitana kako funkcionišu, pošto rade zajedno Srpkinje i Albanke, ova Kragujevčanka poreklom odgovara. Ovde nema Srbi i Albanci.
ovo je multietničko, radimo već puno godina, mi smo sve žene, mi smo zadruga, mi smo Eva. Znači, ni jednog trenutka od kako sam bila predsjednik i dok sam bila član Indire, nikada do sada to nije bilo Srbin, Albanac, Rom ili tako nešto. Znači, to ovde ne postoji. Nama je vrlo, vrlo važno da budemo ekonomski jake, da budemo samostalne, da imamo podršku od ministarstva, od vlade, od opštine Kline, prvenstveno. Tu radimo, tu smo se stvorile, tu radimo i imamo od opštine Kline, tu su podršku Evropske unije, naravno RTM-a, nevladine italijanske organizacije koje je stalno s nama. Tu su nam, sve što nam je neophodno, obratimo se njima, opštini, tako, za sada stvarno svima hvala na svakoj podršci. Šumir, baš ponedeljak. Zaista ovde vlada odlična saradnja, bolja ne može biti, svaka od nas radi svoj posao, zato nam ide odlično. Ovde sam godinu i po dana i jako sam ponosna na ono što radimo. Služimo za primjer ne samo na Kosovu, kako se zajedno može poslovati bez obzira na nacionalnu ili bilo koju pripadnost. Interesovanje je veliko u selu kod žena da se zaposle, i to kako Albanke, tako i Srpkinje, ali su naši kapaciteti ograničeni. Ako se proširimo, dobit će tu šansu što bih ja lično, ali i moje koleginice žarko želele. Znači puno. Pre toga nisam radila, sad radim ovde, izdržavam porodicu sa ovim poslom. Saradnja je super, kao što su i sve moje koleginice pre mene rekli, znači ne odvajamo se po nacionalnosti Srpkinja, Albanka. Radimo, ali treba nam još, kao što su i rekli, još mašine, još da bi proširili kapacitet, da bi nam što veća i plata bila normalna. Da li ima interesovanje i kod Srpkinja još da se zaposle ovde? Da, kao što znate, ovo je zadruga sa 12 žena i one imaju posao, imaju kući štale, ali bi sve 8 htjele ovde da rade i kamo te sreće da se proširi kapacitet i sve nas 12 da budemo ravnopravne i sve 12 upošljene. Nadam se da ću ja da naučim dobro albanski i moje koleginice srpski, mada to njima malo bolje ide, moram to da kažem. Ali dobro, nikad do sada nismo imali nikakvih problema, poslovnih nikad, da družimo se privatno, jedno i drugo obilazimo i kada su problemi i kada je u pitanju neka radost. Ako ne mogu da im pomognu, kako bi još proširili proizvodnju i zaposle dodatnu radnu snagu, iz ove zadruge imaju jednu molbu. Molila bi sve donatore, ako ne mogu da nam pomognu, neka dođu da nas obiđu, da vide da mi radimo, da postojimo i da smo mi tu jedinstveni, bar ja tako mislim, da smo jedinstveni na Kosovu, gde se radi bez ikakvih problema, ne radimo koliko ćemo da zaradimo, nego radimo da bi neko čuo, video i da osvajamo tržište. Vidanje je nacionalno mešovito selo. Osim većinskih Srba, tu sada živi jedan broj Albanaca, katoličke vere.